Ako vidim kravu, završavam video. Okej, znači svijet zovemo krava. Ako vidimo kravu, to jest ako vidim kravu, završavam serijal. Šta sam ja sad napravio? Selector, kako uvijek ovo fulam, ovo mi ne ide u glavu, like, share, subscribe, idemo. Krava, create new world, ako uglavam kravu, ovaj video se završava. Nadam se da će biti duži od prošlog videa, pošto prošlo video, šta smo ono tražili? Creepera, da, creepera, to jest nismo ga tražili. Nego ako ga uglavam, video se završava. Ja se nadam da neće ovdje biti neke krave i koja će mi upropastiti ovaj serijal, ali ako želite još ovako nečega, obavezno mi napišite dolu u komentare šta želite vidjeti, to jest šta želite da ja ne vidim, jer ako vidim završavam live video. What? Uglavnom, kao što već znate i sami, skupljamo drvo, ne vidimo kravu po mogućnosti i nema rezanje ove epizode, kako ne bi ispalo da je možda Gačeca sam vidio kravu, ali je onak, idemo katat, da ispadne kao da nije vidio kravu. Za sada smo okej, skupljamo drvo, neka drveta da možemo dalje napraviti oruđe i oružje, ako je to uopće potrebno. Ja se nadam da će biti sve okej i idemo napraviti, šta sam ja napravio? Ja sam napravio točno, okej, nema veze, ja ne znam igrati dalje ovu igru, kao što i sami znate već, ajmo mi to odmah. Di bi se mogao smjestiti, ajmo se smjestiti ovak. Tu je malo otvoreno i bit će mi nice, ovak, tup, smjestimo se tu i stavimo, ovako, napravimo sticks i napravimo, zašto ne bi napravili pickaxe, jel tako? Idemo napraviti pickaxe i šta bi mogli još napraviti? Napravimo još jedan pickaxe, ne. Znam šta bi mogla napraviti, X bi mogla napraviti, ili ne, zato što ne znam kak se radi X, ovako. Evo ga, X, to je to. I ajmo mi, ne znam gdje da krenem kopat, ajmo mi krenut kopat ovdje negdje, hoću se ja izgubit, ja ću se definitivno izgubit, jel tako? Moramo naći mjesto gdje ima kamenja kako bi mogli, kako bi mogli lijepo počet sa svime time, možda ovdje negdje. Okej, ništa od ovog mjesta. Ništa od ovog mjesta, a da ja jednostavno prokopam pored. Znate šta? Ne znam te, jel tako? Ne znam ni ja. Prvo ću iskopat to. Jel ono? Ne, šta je ovo? Šta je ono? What? Okej, ništa. Ovdje ću počet kopat. Ovako ću počet kopat. Idemo dole. I valjda ćemo naletit, okej, nisam trebao ovak, jel tako? Nema veze! Uglavnom, idemo do kamena, evo, našli smo kamen, tako da možemo dalje radit sebi novi pickaxe. Malo sam zeznuo, ali nema veze. Sad ćemo lijepo novi pickaxe. I evo, achievement smo otključali Stone Age, nego šta drugo. Uglavnom, koliko? 6 komada, ne, 3 komada, šta pričam? Ja nemam pojma više šta pričam. Tako da, to skupimo, napravimo stone pickaxe, budemo brži s time i nastavljamo dalje serijal, epizodu ili šta već. Možemo naći ovce da napravimo lijepo naš krevet, kako bi mogli nastaviti ovu epizodu. I ja se nadam da će vam se ovako nešto iskreno i svidjeti, gameri. Iskreno da će vam se svidjeti, ali ovo sad okej. Ne, šta izvodim? Ja nemam pojma šta radim. Okej, ovako se. I evo onda ovdje ovo. Okej, mogli bi mi malo srušit okolo ovog svega kako bi napravili kuću sebi. Kako bi ovo sve zagradili da nas na večer ne napadne ništa. Lijepo ovo ćemo srušit, nek se onda lišće samo ruši dole. Iako to ne bi bilo baš najbolje. I da gledam tamo sa strane da mi se ne bi spawnala neka krava. No, nema veze. No te zašto? Ne znam ni ja, zezam se. Uglavnom, da se ne bi nešto spawnalo, moramo sad složit sve okolo. Jer ako se spawna, a ja baš i nemam neš za branice i nemam još hrane. Moram nabaviti hranu sebi. A kako to radim, nemam pojma. Moram i ovo maknut. Makni ovo drvo tu. Iskreno mislim da vam je sada definitivno dosadno. Gačetus, kako još nisi našao kravu? Kako ti serijal nije završio? Onak te gledam minutu i pol samo cijelo vrijeme. Nikad duže. Eto, dude. Eto, ne znam ni sam kako i dalje sam živ.
No dobro, neka, neka me, jel tako? Joj, moram gledat svaki kutak da ne bi ispalo na kraju da varam. Da ste vi vidjeli kravu prije mene, ali znate i sami kako je pravilo. Ako vidim kravu, video se završava. Okej, okay, mogli bi započet sad. Mislim da mrak isto polako već pada. Hoćemo koristiti cobblestone. Ajmo izmiješat cobblestone i ovaj vrag i drvo. Tako da imamo neku mješavinu. Zašto ne ono? Zašto da ne? Hoćemo ovo... Hoće nam ovo biti vani ili unutra? Ja mislim da će to sve biti unutra. Ali njet sam siguran šta je ono. Ok, dobro je. Već sam mislio sad će biti prozivki. Aga, Četos. Pa ti nisi sposoban za igrat Minecraft. Gledaj, to znam i sam. To i sam znam. Ok, za sad ovo ne treba biti lijepo. Fakat ne treba biti lijepo, samo da... kako bi zla, fuj. Odvratno. Samo da se spasimo na večer. Jer ako prežimo večer, prežili smo serijal, jel tak? Ne, definitivno ne. Samo ne smijem vidjet. Zašto sam utihnuo? Samo ne smijem vidjet ovaj vrag, kravu. Kravu ne smijem vidjet. Ako vidim kravu, amen. A to nije dobro. To nije dobro, vidi još stikova, to je to. Sam dobi stikove. Sam dobi stikove, ja tak imam ošte da ste vi već vidjeli negdje kravu, jel tako? Ali ja sebi trebam definitivno... Smeta mi ovdje. Ja trebam sebi definitivno hranu naći. Ja moram hranu sebi naći. A to ne znam kako ćemo. Jer di je hrana, tu je i krava, ej. Kako se rade vrata ovak? Zašto uvijek troja vrata od jednih napra... Nema veze. To ćemo ovak tu staviti. Znate šta to znači? Uđeš i ideš dole odmah. Na neku foru, ne znam zašto, ali okej. I okolo ovo, tup. Okej, ne mogu, zato što mi drvo smeta. Ajoj, kak je ovo, Jesus, ovo ništa ne valja, ali tako, gameri. Ovo ništa ne valja, ali nema veze, valjda će sljedeća epizoda biti bolja. Ovisno šta ćete izabrat, šta ne smijem vidjet. I sve će biti nice. Ovakca, tup. Da, profulo sam, ali nema veze. Ko još nije profulo u Minecraftu, nikad nije igrao Minecraft, jel tako? Tako je, i hrana mi je već počela padat, super. Fenomenalno! Baš nice. Jako nice. Definitivno nice. Ovo je malo prevelika kuća za početak, jel tako? Ajde dobro. Ajde dobro! Jo, kak mrzim što ne mogu katat, ja bi se ovo iskato, ali znam šta ćete reći. Ega, tjete, sigurno si vidio, dok si katao, sigurno si vidio, ovaj, kravu. E, pa nisam, dude, nisam vidio kravu. Ne ovdje stavljat blok, šta ja pričam, šta ja radim, ja nemam pojma ovo igrat, zato ni nema više serijala onog, Isu i Bože. Zato više ni nema običnog preživljavanja na mom kanalu. Znam se, ako želite vidjeti dalje obično preživljavanje, udarite daj like, share i subscribe, idemo. Ja vas će ko da streamam, ali ne. Ej. What? Šta ja pričam? Vi vidite kakve ja gluposti pričam i sad imate ekskluzivno vidjet to u stvarnosti. Daj, ostavimo ovo tu. Ovo će se raspast samo po sebi, jel tako? Definitivno mislim da da. I definitivno nemam dovoljno drveća. Dovoljno plenkova ja nemam za ovo. Tu čudo. Ja sam to trebao još gore, jel tako? Uo, šta ja radim? Ovo njet, dobro. Okej. Tu, stavi ovo. Pam, stavi ovo. A sad ću imat svjetlije. Pa ja ne znam igrat ovo čudo. Neću imat dovoljno opet, jel tako? Sad kad mi se spona nešto ili nemam torče. Ajmo mi probat naći kol na brzinu. Ovo mi se ne sviđa. Čekaj, pa kol mogu napravit sa plen... Jel s plenkovima ili s čim mogu kol napravit? Daj mi kol negdje, please. A, kako sam se na glupo mjesto spono, bolje da sam kravu vidio i završio odmah. Ovo nema smisla. Ovo fakat nema smisla, a mislim da počinje mrak. Ovo mislim da počinje, da, ne,
Ne, ne počinje mrav. Dobro je, idemo. Idemo ovo tu drvo. Daj mi ovo tu drvo. Treba mi i hrana, moram hranu naći. Kako ću ja to sve... Okej, to je wood, to je ovaj, ne znam ni kak se zove. No dobro, bitno je da hranu nađem. Jer ako nađem hranu, spas. Nađem hranu, spas, ali ajmo mi kol sad lijepo. Jesi tak kol radi? Kak se radi kol? Zaboravio sam... Kako ću radit kol, nemam ni furnace, o moj bož. Čekaj, ajmo hranu. Nađi hranu negdje. Jel ima tu voda, tu je voda. Jel ima ribe tu? Tu gdje je voda, nema krave, jel tako? Ne bi trebalo biti. O moj bože. Ja se na kraju neću znat ni vratiti. Ja mislim da ja prebrzo idem sad trenutno od doma. Ajoj. O ne, mrak je počeo. Ja definitivno neću ovo preživjet. Ja neću ovo preživjet. To je preživjet ću ako ne vidim kravu. Nadam se da će biti ovca, ne krava. Uuu, ako je ovca mogu napraviti bet. Zaboravim uvijek to. Prošli put me ovca i koštala života. Vidio sam creepera onda. Ajoj. To. Imam dovoljno. Čekaj, jel ja mogu razan color wool koristit za to sve? Please mi reci da mogu. Please mi reci da mogu napravit bed od različitog woola. O bože. Please. Mi smo tam negdje brdo neko. A ne, klinac me napada. O, nije to ovo dobro. Brzo, di mi je ulaz? Di mi je ulaz? Ja se dam klad da je neko pauzirao i vidio da je krava tamo, ali ja nisam vidio kravu, tako da tiho. Okej. Wool. Da li imam dovoljno woola? Da li je to to? Please mi reci da... Ja ne mogu. Treba mi isti wool! Da ti mene zezaš. Ništa, morat ću pojest raw mutton sad. O, Jesus Christ. Kako ću ja preživjeti ovu noć? O, ne. Ovo nije dobro. Ovo nije dobro. A da ja napravim mač. Ja bi mogao mač. Ja ću napraviti mač. Da, boli mi briga. I napravit ću još jedan X ću napraviti. Iako meni nije problem onako darat drvo, ali rekao, ajde, napravit ću još jedan X. Zašto? Zato što vi ne birate onda krinđat se kada vidite da ga četus udara sa rukom ili s pikiksom. Jer to definitivno nije dobro. I da li da ja napravim, mogu sam jedan chest napraviti, a? Šta, isu šta ja radim, ja nemam dovoljno, jel tako? Ja nemam dovoljno ovog. Hoću sad imat. Sad definitivno imam to. Ja ne znam šta pričam, e. Imam ošćaj, to jest nemam ošćaj, ja jesam, ja sam umoran. Imam ošćaj koja sam se tek probudio, ali nisam. Nisam se tek probudio. Sam imam kako ću ja ovo? Ja nemam pojma šta ja radim, malo mi očito ide. Možeš misliti, a? Ej, ti dolazi vamo. Nije me strah. Zašto bi me uopće bilo strah? To je to. Idemo ubijat sve živo okolo. Možeš misliti, a? Ajde. Gačeto se ne boji. Gačeto se definitivno ne boji. Okej, Gadgetu se boji. Ne, svijeće uništavat. A, previše ih, jel tako? Previše ih. Ja se neću znat vrat doma. A ne, i ovaj creeper, hvala boj. O, ne, još jedan creeper. O, Jesus. Okej, kak ćemo mi ovo? A da sam pričekam unutra i da katam. Iako mislim da ćete misliti da nisam onda katao, da sam vidio. Isoj bože. Ajde, maknite se svi. Redom, maknite se svi. Ovo nije dobro. Ne, ja odu unutra, ja odu u kuću, mene boli briga. Niko ne može ući ovdje, jel tako? I niko se ne može sponat. Aj, zašto ova noć tako dugo traje, ja ne vjerujem, e. Ja sam trebao vrata ovdje staviti. Ja sam definitivno vrata trebao ovdje staviti, ovak čuj kupac dole. Jedno kna nešto da se dole sponalo. Zašto imam ovo što je da je tu dole svjetlina gore? Ne, koga boli briga. Ništa, preživjeti ovo. Ja sam već živ 15 minuta, o moj bože! Pa ja ću dobit neki revenue od ovog. Hoću vraga. A, jeez. Da ja napravim još jedan... Ne, neću to raditi.
neću radit, ne budi glup da ćeš. Tako je. Okej. Ništa, jedi rotten flesh. Je, nije najbolje za jest, ali moram vratit srca. Hoću li uopće vratit srce svojim? Ja vraćam srce svojim. Vraćam, okej, ali nešto sporije. Okej, nisam trebao to jest, ali... Daj, molim te, mjesec, budi brži da mi dan dođe. Kad mi dan dođe, sve će biti lakše. Idemo onda tražit hranu. Idemo... Sam ja to vidio creepera to? Ne, nisam, dobro je. Moramo onda tražit hranu, moramo tražit sve, znate već kak ide u tom Minecraftu. Ali ja bi trebao kola. A kola nemamo. I nemamo, to jest evo, sad imamo stone da napravimo furnace. U stvari, će ja imat sad kola? Kak se to radi, uvijek zaboravim. Nešto trebam peć. Plenkove pećem, jel plenkove dole stavim gore drvo obično. A mislim da sam sad sve pretvorio u plenkove. Da, pričam previše i nerazumljivo, ali šta je tu je, moram nešto radit. Definitivno moram nešto napravit. Jer ja ne znam, jel ovo mogu napravit? Ne. Okej, jel mogu staviti saplinge gore? Ne mogu. Jel mogu obrnut? Ne, zašto bi mogu obrnut onda, ne mogu ovako. Stikove gore, a tu ovo. Ja trebam sebi iskopat... Ajde, dan. Dan izlazi, ajde, brzo. Daj mi drvo, daj mi drvo. O ne, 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 ne. Okej, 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 jedno drvo, jedno drvo. Da li ovo sad funkcionira? Di je to drvo? Ja to drvo nisam ni... Ja to drvo nisam ni pokupio. Ne, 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 sam s tim makni. Uuu, kak sam ja ovo uspio, MLG Pro, di, pogledaj me. Ne, ja. Ovako, sad ću dobit cool. To je to. Napite se, likci, ja sam dehidrirao već koliko pričam. To je to. Koliko smo kole? Jedan kol smo dobili. Ti mene zezaš? Ti mene definitivno zezaš, jel tako? 4 torče, aj dobro. Tu ćemo jedan stavit. Tu ćemo jedan stavit. Ja mislim da je to dovoljno da se ništa ne spona. Ajmo dole. Sad moramo jedan dole torč stavit. Da se ne spona ništa. Juse, ja ne znam kak ja još kravu nisam vidio. Bolje da sam je vidio. Bolje da sam je vidio, e. Treba mi još kola i svega osta... Joj, koliko će ovo trat? Ovo može sat vremena trat. Ali ja nemam toliko na aparatu, na kameri. Nećete vidjet moju reakciju onda. Oh, Jesus. Ja ne znam. Ja ne znam kak sam evo živ. Fakat ne razumijem. Krava je valjda nešto onak što se najčešće spona, a ja to još nisam vidio. Jel imam sreće ili nemam? Ne znam. Ne znam šta da kažem. Ali ovo je naporno. Ja mislim da će sad dan. Ja se nadam da će sad dan. I nemam pik... Okej, imam pikik. Zabravio sam da se još jedan napravio. To je to. Gravel. O ne, gravel. Gravel nije dobar jer nemam shovel. No dobro, mislim da je dan. Da. Likovi gore, dan je. Nije dan, idemo do... Ništa, gravel ću sa šakama uništit. Pa idemo dalje onda. Tako ću. Okej, ne znam više ni šta kopam, ni šta radim. No dobro. Ajmo još dole. Ajmo još dole. Stavit ću jedan... Torč ovako tu. Ne znam ni na kojem smo levelu, ni ništa, niti me bole briga, ja trebam cool prvo naći, ne mogu ništa drugo. Nemam ni iron, nemam ni ništa. Pa sam mogu napraviti stone pickaxe koji sam ja glupan. Ajmo mi napraviti stone pickaxe. Ajmo mi napraviti stone pickaxe. Jel imam? Imam. Okej, uši su mi zabole od ovog. Fakat su me zabole uši, ne znam. Ovo neće biti dobra epizoda, definitivno, kažem vam to. Kažem vam da ovo neće biti, niko neće ni pogledati do kraja ovu epizodu. Ako ste došli do ovog dijela, napišite dole, gačetos. Došao sam do ovog dijela. Hvala ti puno, dude. Ajmo mi sad kopat sa stone pickaxe-om. Yes, dan se bliži, to je to. Idemo, stone pickaxe. Idemo kopat dalje. To je to. Kako smo brže.
koji smo level? Onak 20 i neki 100% da imamo. 50. Definitivno nije 20. Hej. What? Ne razumijem. Valjda sam se spono na najgore mjesto ikad. Sad mi je žao što nisam vidio kravu, zato što moram igrat ovo ovak stalno. Ali dobro. Ništa. Hrana. Ovce. Ista boja vune. Sve to moramo naći da preživimo još jednu noć. A vidi ga! A šta ti dole ja radiš još uvijek? Ništa, ja definitivno moram otići tamo jer mislim da će tamo naletit na ovce. Definitivno moram naći ovce. I ne, nemojte mislit, a ga će to sad iš tamo da naletim na krave. Ne idem tamo da naletim na krave, idem tamo da naletim na ovce. Oh, vidi koliko je ovo! Okej, okay. Oh, ribe, isto mogu jest ribe. To je to, daj mi sve svoje. Sve svoje mi daj, di si? Dođi, di je? Jesam ja pokupio? Ja nisam to pokupio. Daj mi to. Sam sad pokupio. Ja sam bačio mač, ja pojma ne... A daj me, nemoj zezat! Znači vidio sam rozo, vidio sam svinju, mislio sam da je ovo neki blok. A ono krava. Kravu sam našao. I da, sad ćete svi misliti da igitit i fikut i sve u... Ma na šta? Sva sreća da sam se uspio ubiti, jer sam mislio da ne. Doviđenje.